8:48 i vreme da predstavim mog i vašeg prvog gosta. Reč je o direktoru Niškog doma zdravlja, profesoru doktoru Miloradu Jerkanu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, krenula je revakcinacija. Rekli ste da se očekuje udarnički talas petak, subota, nedelja. Kako se to protiče? Evo, upravo dolazite iz doma zdravlja. Pa dobro, četvrtak je bio, počinje da bude udarnički, jer danas očekujemo oko 3.500 vakcina, od toga 2.500 je revakcinacija, 1.000 će biti prvih vakcina, 2.500 će se dati revakcinaciju do 15 časova, posle 15 časova ide prva vakcina, sve su to kineske sada vakcine, imamo do sledeće nedelje, do srede skoro 20.000 revakcinacija, tako da očekujemo da negde do 20. vakcinišemo više od 55.000 Nišlija, što će stvarno, ne Nišlija, nego 55.000 vakcina ćemo dati, ali to je u proseku negde oko 20% građana Niša na širem području, ako uznemo da Niš ima 230 i nešto hiljada, a na užem području je daleko veće, sa 155.000. A ja ove podatke govorim ne iz razloga da bih hvalio Dom zdravlja i da bi nešto hvalio naš rad u tom delu, nego govorim iz sasvim jednog drugog razloga, a to je da je veliko interesovanje da naši stari sugrađani i dalje dolaze. Evo, od jutros je krenulo da je vakcinacija u 8, već u 7:05 je bilo preko 30 naših starijih sugrađana, da sam ja naredio da se krene odmah sa vakcinacijom. Kako ljudi ne bi čekali. Kako ljudi ne bi čekali, i dobro što sam to uradio, kiša je sad počela jako da pada. Stvarno velika zahvalnost našim najstarijim sugrađanima. Stvarno su se pokazali kao pravi prvoborci, što bi se reklo, u ovoj teškoj epidemiji, i mnogo mlađi, njihovi unuci, treba da se ugledaju na njih. Mene to plaši, što ćemo mi lepo odraditi posao sa ljudima do 50. godine, računam. Ispod 50. godine bit će problema, jer ljudi misle da je sve prošlo. Apsolutno ništa nije prošlo. Ako vidite, u poslednjih 5 dana nema veći broj što se tiče COVID pacijenata, pregleda, ali ima veći broj pozitivnih. Što je izuzetno. Mi smo na 2000 pregleda imali 50, 60, 70 pozitivnih. Sad svakog dana smo između 50 i 80. A koliko dana uradite pregleda? Pa ne uradimo više često. Ali veliki broj prvih pregleda. I to se sad povezuje, mi mnogi povezujemo zajedno, kažem mi, mislim na zdravstvene radnike, povezujemo sa odmorima koji su bili, raspustima koji su bili, skijenjem. Ja sam sportski lekar, znam šta znači spustiti se sa 2000 metara na 1200 metara, dođete sav zadihan, dišete, pored vas je, nemate masku, pored vas je neko od skijaša koji čekaju da se na uspinjači, i šta se dešava? Vi, samo jedan je dovoljan takav da zarazi 20. Znači, nisu se dozvali pameti? Nisu se uopšte dozvali pameti u tom delu, jer, kažem, to je strahovito u tom delu. Da, je polazak u školu možda bude potencijalna. Morat ću to da vas pitam. Kakva je situacija sa dečijom COVID-ambulantom? Ona je ostala ovde u centralnom objektu. Jeste, samo ovde zašem, pa ću se vratiti. Imamo decu koja polazak u školu, ali na sreću nije to neki veliki broj, tako da za sada to nekako stoji, ali će veoma brzo i to doći da na dnevnom redu da se razgovara. I ono što je najgore po meni i što je apsolutno najgore, to su noćni život, dnevni život, sedenje, ova 3-4 lepa dana, vidjet ćete koliko će da nas košta od nedelje i ponedeljka. To su bili prepuni kafići. Ja volim da ti ljudi rade, da zarade, to je i za privredu našu dobro, za sve je dobro, i za te ljude, i za grad, i sve. Ali ljudi, ovo je ozbiljna situacija. I zato, kažem, vidjet ćete, nismo, daleko smo još. Mislilo se, a Niš najbolje vakciniše, mi ćemo brzo. Da, mi smo najbolje vakcinisali, ali smo vakcinisali najstarije naše sugrađane. Koji se ujedno i najmanje kreću. Koji ne izlaze. Ali zato nismo vakcinisali njihove unuke, koji dođu posle izlaska, žurki i tako dalje, pa zaraze celu porodicu.
Zato ovaj treći talas i mi zovemo porodičnim talasom. Jer glavni prenosioci su mladi ljudi. Ja ne kažem da mladi ljudi sad treba da budu zatvoreni, ali moraju da shvate. Ako već izlaze, maska, što manje sedanje u zatvorenom prostoru sa većim brojem ljudi, distanca određena, to su neki parametri koji mora da se poštuju. Ajde prođite kroz grad da vidite da li ima neko masku. Nema. Ne nosi skoro niko masku. Ja što sam i preležao koronu i što sam vakcinisan, pa uvek nosim masku zbog primera. Iako bi možda mogao da kažem da sam na neki način zaštićen 95%. Pošto je prošla revakcinacija, da kažemo Pfizerom. Da, ali iskreno govoreći, nije u redu da nas mladi ljudi sada, posebno što sam celog života radio sa mladim ljudima, sportistima, da sada oni ne pokažu odgovornost. Sad je velika stvar da mladi ljudi pokažu odgovornost. Stari ljudi su im dali primer. Sada očekujemo za možda 7-8 dana da završimo sa starijom populacijom, pa da krene populacija između 40 i 60 godina. U tom periodu treba očekivati preko e-portala pozive. Da i taj deo, radni deo, najradniji deo završimo. I onda imamo onaj period koji je možda i najteži, između 20 i 30 godina. Tu su naša deca, sinovi naši, ćerke, koje jednostavno ne shvataju ozbiljnost ove bolesti. Koji misle, ma davno, neće to mene, ma ko će sad... Doktore, samo da vas prekinem, da čujemo koja je sa nama na telefonskoj liniji, pa ćemo nastaviti. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, u programu ste. Dragan Ćirić je ovde iz opštine Palilula. Supruga i ja smo se prijavili mailom jednim, istog dana u isto vreme, i ona je dobila večeras da ide da primi vakcinu, a ja nisam. Šta je razlog? Ako smo već zajedno, iste smo generacije sa istim zahtevom, tako da ne vidim šta to znači sad što nju pozivate, a ja ostajem za neko drugo vreme. Prvo, to želim da objasnim. E-portal direktno iz Beograda šalje nam ko je i kako, u koje će vreme doći. Od 15 časova do večeras do 20 časova je prva vakcina. I to je razlog da se po godinama koje su poziva. Možda je gospodin tražio Sputnika, možda je tražio Pfizera, možda je tražio mi sada trenutno. Pozivamo ljude, ne mi, nego Beograd poziva, direktno centrala poziva, tako da Dom zdravlja sa pozivima direktno nema ništa. Dakle, ovo je pitanje za nekog druga. Ovo je pitanje, ali pazite, e-portal nikad bolje nije radio. Sistem je fenomenalan. Znate vi koliko je nama lakše. Mi smo ranije, i čak smo i naš call centar ubacili da pozivaju ljudi, pa kad smo shvatili da nema potrebe. Jer to tako lepo funkcioniše. Evo, juče smo imali 1319, svi su došli. Verovali ili ne, 100%. Kada se ljudi vakcinišu, doktor, oni dobiju papir kada treba da se jave. E sad, ljudi koji su se vakcinisali kažu, ali šta ću ja ako mi ne stigne poruka? Dakle, da razjasnimo, poruka verovatno mora svima da stigne. Mi smo napravili, zato smo možda i bili pohvaljeni od svih institucija i u državi i u gradu. Mi smo davali, svi oni koji su dobili ceduljicu treba da dođu. Svi oni koji i ako nisu pozvali za vakcinaciju, ako smo im i dali ceduljicu, treba da dođe. Treba da dođe u tom terminu. U tom terminu. To je zagarantovano njegovo. Mi imamo sada trenutno sve vakcine koje su nam neophodne. Mi imamo 16.000 vakcina koje stoje u frižideru, ali isključivo za drugu dozu. Kad dođe neko da pita, pa daj mi jednu od tih vakcina. Kako da ti dam ako nekog moram da... Ne revakciniši za vakcinu. To je nemoguće. A kakva je situacija sa ostalim vakcinama? Da li je Sputnik V stigao i kako stižu te vakcine? Da li je Sputnik V samo za zdravstvene radnike koji su se opredelili za to ili će stići i za drugo stanovništvo? Pa Sputnik je bio 586 vakcina smo dobili za ceo, to je najmanji kontingent koji smo dobili. Za sada još nemamo Sputnik, očekujemo da možda ovih dana bude i Sputnik. Vakcina Pfizer smo dobili 2000 i 2000 smo revakcinisali. Znači, Pfizer smo u prvoj fazi završili apsolutno 100%. Sada ide, najverovatnije će stići i četvrta vakcina. Imaćemo veliki broj vakcina. Tako da će ljudi moći da se opredeljuju. Evo, juče su me zvali neki prijatelji, pa treba da idu za Nemačku, pa znate, Pfizer ipak ne bi. Ja vam tvrdim da će veoma brzo sve evropske zemlje
shvatit će da kod njih vakcinacija ide mnogo sporo i stvarno ide sporo, da će svi tražiti kinesku vakcinu. Jer neverovatna stvar je sad politički deliti da li možete da uđete u ovu zemlju da ste primili američku vakcinu ili rusku vakcinu ili kinesku vakcinu. Ako je već zaštita jedna. A zaštita je sigurno 100%. Iz tog razloga ja bi našim sugrađanima rekao da iskoriste uvek vakcinu koja bude prisutna i kad budu pozvani, ako nisu se opredelili za tu vakcinu, treba da dođu i u datom trenutku koju vakcinu imamo, mi ćemo im, ako oni žele, oni će dobiti. A gospodinu sam odgovorio, to nije do nas, nije do nas, to je portal kako odredi, nije on jedini u takvim, godine su iste, ali oni su, možda će on dobiti sutra poziv. Žao mi je, ali je to tako i tako moramo da radimo. Jer verujte, pa dajte meni samo. Doće neko koji je pozvan, nećemo imati za njega vakcinu. Jasno, mi tačno u broj imamo vakcinu. Jasno, mi evo imamo još nekog na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Halo? Izvolite, u programu ste. Halo, dobro jutro želim. Dobro jutro i vama. Miškoj televiziji. Veliki pozdrav vama, novinarki. I hvala. Veliki pozdrav gospodinu, doktoru, profesoru Miloradu Jerkanu. Stvarno, kako je sređeno dom zdravlja, počet ću prvo od ovoga. Kad ste vi došli da budete direktor, dom zdravlja blista i čisto. Ja sam jedna od tih pedanterija luda i uživam. Uživam kad mi nešto potrebno i tako. Sad to nije bitno. Gospodine doktore, da vas nešto pitam. Oni su se vakcinisali prvom dozom u hali Šajer, u stvari onaj sportski deo gde ulaze futboleri. VIP, da. Ne u sportskoj ambulanti, jer je sad sala Šajer COVID. E, gde će se drugu dozu, gde će dobiti? Da li na isto mesto ili u domu zdravlja? Hvala vam. Evo, spominjalo se da se vraća Čajev sportistima i čak je to gospodin Perić spomenuo u jednom našem programu. Da, mi imamo VIP onaj deo. Tako je, odvojeno. To je nevezano za sportsku halu, to se vraća sportistima, mi ćemo u tom VIP delu i dalje vakcinisati. Međutim, ovo je dobro pitanje i zahvaljujem se da objasnimo ovo. Šta dobijete na SMS poruci? Tu ćete doći. Ako dobijete centralni objekat, morate tu da dođete. Mi ćemo se truditi i zamolili smo ljude iz portala da oni ljudi sa Bubnja dobiju Bubanja, oni iz Niške banje dobiju Nišku banju, oni iz Branka Bjegovića dobiju Branko Bjegović, oni iz sportske hale da dobiju to. Ali ako u kojim slučajem dođe do nekih veoma mali diskretnih promjena, treba se držati SMS poruke koje dobiju dan, dva pre vakcinacije. A ljudi koji su dobili taj papir o kome smo malo pripričali, mi smo snimali vakcinaciju u Čajru, oni će se javiti, kad im piše, ovdje u centralnom objektu. Oni će se javiti, oni će isto dobiti. Isto će dobiti poruku, da. Isto će dobiti SMS, jer pazite, mi kad svakog kod prvog pregleda ukucamo, istog trenutka kompjuterski ga ukucavamo, to ide u centralu, u glavnu centralu. Kad treba da se vrši revakcinacija, kad dođe na revakcinaciju, tako da znamo tačno kad treba neko dođe. Imali smo jučer 5-6 malo neprijatnih situacija da su došli ljudi pre nego što trebaju, jer negde treba da idu, nije moglo da se vakciniše, poslije ćemo i o tome malo da kažemo, ali zašto? Jer tačno pojavljaju se njegovo ime i prezime u tom kontekstu. U svojoj bazi toj. E, mi smo otkucamo i vidimo da je danas njegov drugi deo. Kada bude vakcinisan, doktor, imamo štampač, odštampamo mu i dajemo mu potvrdu da je on i prvi i drugu vakcinu uredno uradio, dobija kao kompjuterski jedan deo i ceo list gde se piše da je vakcinisan tom i tom vakcinom i to mu je da papir koji ne znam zašto može da mu služi, ali ga treba sačuvati. Prema tome, gde dobijete SMS poruku? Tu idete na revakcinaciju. E, u redu. Eto, odgovorili smo našoj gledateljki. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Dobro jutro, želimo kome. Dobro jutro. Ja sam se kasno uključila. Samo da pitam. Ja sam 30. januara se prijavila za vakcinu. Imam 62 godine. Dobro. I do danas nisu mi javili. A ima jedan gospodin, pa sam pitala, kaže, još vakcina nije došla. Pa ima jedan starac, naš komšija, on ima 82 godine, pa da ga ne bi iz Matevca slali u dom zdravlja, da li su došle vakcine da i on primi?
Upravo ste pričali o tim. Ako se prijavio... Nije se prijavio on, nego ovako kažu, može 82 godine, ne mora da se prijavi. Ne, ne, mora da se prijavi. Eto, vidite, to je velika greška, mora da se prijavi, to je broj jedan. Broj dva, naša kućna nega na teren ide kod ljudi koji su stari. Nema on kućnu negu. Pa bez obzira što nema, doći ćemo, da će dobiti adresu, dobit će sve, doći ćemo ako treba. Samo da prijave to gospodina. Ali mora taj gospodin da se prijavi i za 2 do 3 dana će sigurno ući u toj prvoj. Jer još vakcinišemo, verovali ili ne, vakcinišemo ljude između 67 i nadalje. Još nismo došli do 65 godina. Ima ponekih koji su se ranije prijavili da negde, evo, baš smo gledali... A kada za 62 godine, da li može? Pa ne možete dok vas ne pozovu. Kad vas pozovu, ta ćete doći i primit ćete vakcinu. Pazite, za sledećih 4 dana mi treba da damo 16.000 vakcina. Nije to problem. Mi smo stvarno napravili najbolju vakcinaciju u Srbiji, Nišu. Imate dosta timova između ostalog. Pa imamo skoro 70 timova. I uopšte nama nije problem, samo nemamo vakcine za taj deo. Mi imamo garantovano vakcine za sve koje pozovemo. Mi ne smemo da damo drugu vakcinu nikom kao prvu. Jer to postoje serijski brojevi. Tačno se vidi serijski broj koji je dat. I ako bi dali nekom prvu vakcinu i upisali taj serijski broj, jer kad date vakcinu, ona sestra medicinska ili tehničar koju ukucava, on piše i broj serije. Istog trenutka oni vide da ste vi dali drugu vakcinu. To je izuzetno jedan odlično urađen sistem da apsolutno tu ne može da bude nekih... da ne kažem, ne protekcija, ali ne može uopšte nikog ubaciti. Jer ne postoji vakcina za njega. Jedino može da se desi, da pri kraju radnog vremena, ako je neko bolesan, nije došao iz nekog razloga, da ne bi ostale te vakcine. Ali to samo za prvi put. Za drugi put ne smemo da damo. Onda možemo da damo. Inače, za revakcinaciju, to što smo dobili, to stoji u jednom frižideru, sasvim odvojenom. Mi imamo nekoliko zamrzivača. Jedan je za rusku minus 20, imamo za kinesku domin od 2 do 6 stepeni, je potrebno, to su obični frižideri koji imamo sve odvojene vakcine. Za Pfizer takođe imamo iz, nemamo mi, ali ima Institut za javno zdravlje do minus 70 i kada treba imamo mogućnosti da odemo i u roku od 2 sata mi aplikujemo te vakcine ljudima kojima trebamo da damo. Evo, moram da vas pitam nešto, ali pre svega da uključimo još jednog gledalca, pa ću ja da nastavim sa mojim pitanjima. Izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Kasni mi, ovo će mi dalje doktor Jerkan priča. Da, da, samo utišajte televizor. Da, upravo to radim, koristim sam kućne nege. Dobro. Znači, u decembru nije bitno kada prijavila sam, primila sam 25. januara. Po mome ispada 15. E sad, znači, rečeno mi je 17. Da li to nema nekakve, mislim, možda je to 2 dana ipak u pitanju? Pa ja ne znam kako... Mislim, reakcija, razumete li me? Da, da, razumem, ali ne znam kako su to ona izračunali. Desilo se u prvoj onoj fazi, prva 2 dana se desilo da su umjesto 9. napisali 8. Znači, ranije nisu kasni. Bila je greška i onda smo morali sve da zovemo. Ne verujem vi, molim vas, pošto ste... Da, evo papirić mi je na stolu. Ja vam verujem, gospođe... Pošto sam ja korisnik te kućne 20. kusur godina. Ja vam verujem, apsolutno vam verujem. Da, da, i papirić je ostavljen, kaže 17. Ja kažem, što ne 15. kaže 15. 16. se ne radi. Ne, ne, pozovite... Kako se ne radi? Pa znate vi 15. koliko mi imamo vakcina? 15. treba da damo 4.226 vakcina. Ama, gospodine, kod kuće dolaze, pošto nisam situaciju da dođem... Gospođo, evo samo da pustimo gospodina Jerkana da vam odgovori. Gospođo, ja vidim da... Hvala vam. Da ste nezadovoljni. Izvolite. Ali ja vam kažem, mi smo već preko 400 vakcina dali. Teo sam gospođi da kažem da pozove još jednom. Ako ne, neka pozove 503, 516. To je sekretarica direktora. Neka da svoje podatke i doći će 15. da primi vakcinu. Uopšte nije nikakav problem. Nema razloga kućna nega radi. Mi 15. i 16. radimo svi. Koji vakcinišemo i revakcinišemo i imamo sve službe koje rade za praznik. Ja razumem. Malo se iznervirala, možda su je tako rekli. Ne znam ko je to rekao, to treba proveriti. Nije smeo to da je kaže. Ali evo, postoji mogućnost da se to ispravi, naravno. To je normalno, ispravit ćemo sigurno. Mi radimo. Kakav praznik, nema praznik.
kad je vakcinacija i uopšte mi dom zdravlja radi 365 dana u godini. Jasno. E, sad moram nešto da vas pitam. Ljudi često imaju neke nedoumice u vezi vakcina i svašta se priča i svašta može da se pročita. Ne. I sada oni kažu, da li osoba koja je primila vakcinu može da oboli, da li može nas da zarazi? Kada osoba stiče imunitet? Dakle, ne može neko posle prve vakcine da skine masku i postoji rizik od zaražavanja? Ta osoba može da bude zaražena i da nekom prenese virus? Uvek može da bude zaražena kad primi i prvu i drugu vakcinu, ali to će biti toliko blaga infekcija da maltene, ali neće moći, kada primi revakcinaciju, neće moći da zarazi drugu osobu, jer taj virus neće biti toliko jak da može da zarazi drugu osobu. Sa prvom vakcinom se dešava da taj koji je primio prvu vakcinu dobije blage simptome, a i on sa prvom vakcinom ne može da zarazi drugu osobu. Ali može da bude, da dobije blage simptome. Evo imali smo 3-4 slučaje sa blagim simptomima koje veoma brzo prođu i dođu na reakciju. Nekih težih reakcija na vakcine, da li je bilo ovdje u Nišu? Nije bilo, nije bilo i mislim da je to zadovoljstvo. Mi imamo i uvek dogovor da 15-20 minuta ljudi sednu, da popričaju malo, porazgovaraju, normalno maske mora da imaju. Uspeli smo da obezbedimo iz naše kluba još od ranije, imamo te fotelje, tako da je razdaljina sasvim adekvatna, tako da ljudi malo popričaju, među sobom porazgovaraju. Tu su ljubazne sestre, lekare ljubazni, pomognemo našim starijem stanovništvu i da se obuku i sve što je neophodno, mi to odradimo profesionalno, jer nama je cilj da se ti ljudi prijatno osjećaju. Evo i ja moram da pohvalim Dom zdravlja, zaista u radu, imala sam ja prilike nekoliko puta da odem, svaka čast, zaista ono što je dobro uvek treba da se pohvali. A evo da čujemo još nekog i ovo je posljednje uključenje za ovo gostovanje da bismo mogli malo da pričamo i o simptomima koje COVID nosi ovih dana. Izvolite. Dobro jutro. Mislim da je neko odustao. Doktore, rekli ste da brine broj pozitivnih ljudi. Tako je. Kakva je njihova klinička slika? Teža, lakša? Koliko ljudi se uputi ka infektivnoj klinici? Pa to je relativna stvar. Mislim, klinička slika, mi obično u prosjeku od 10 do 20 u novom broju, to nije veliki broj, ali 10 do 20 stvarno težih slučajeva šaljemo prema infektivnoj klinici. Mi se trudimo kao Dom zdravlja koji je maltene i sekundarni nivo, što znači nije samo primarni jer imamo skoro sve specijalizacije, da ne opterećujemo mnogo klinički centar koji treba da brine za 2 miliona pacijenata u celom okrugu. Mi se trudimo da lakše oblike i srednje teške gde nije potrebna kiseonička potpora sami rešimo, tako da bi ljudi iz kliničkog centra mogli da se stvarno najtežim pacijentima posvete i nekim drugim stvarima koje su neophodne i ne COVID pacijentima. Klinička slika je obično u prva 2-3 dana je sa visokom temperaturom, sa suvim kašljem, koji sa blagim malo se teže diše. E, tada treba, kada osetite prvi nalet, prvog dana temperaturu, treba se istog dana javiti. Šta se dešava? Niko se ne javi, ne niko, nego 70-80% se ne jave. I onda imamo velike probleme. Posebno imamo probleme kod ljudi koji imaju preko 65 godina i koji su malo gojazniji. To je pokazala i neka istraživanja da ljudi sa, ako imaju imalo veću telesnu masu, stomak podiže dijafragmu, direktan pritisak na srce, na sve te stvari i dolaze do velike komplikacije i može veoma loše da se završi. I u suštini letalan završetak je kod starih ljudi iznad 65 godina najčešći. Zato ja kažem, mladi ljudi lakše mogu simptomatski da prebole jer njihov imunni sistem je mnogo jači od starih ljudi. Stari ljudi imaju i hipertenziju i srčane neke tegove i možda imaju probleme sa bubrezima i tako dalje. Iz tih svih razloga što sam rekao, mlađa populacija treba da se pokaže odgovornom, da malo sačuva svoje starije roditelje, starije bake i deke, a ako to ne urade, stvarno imat ćemo problema. Međutim, kažem, mi smo jedna od retkih zemalja koja je na vreme reagovala sa vakcinom, tako da su sada i slika koja se pojavljuje sve blaže i blaža.
Vidite, iz dana u dan pada broj. Mi smo do pre mesec dana imali skoro 9600 pacijenata u kliničkom... Ne, u kliničkom centru, Nišu, ne Nišu, nego u celoj Srbiji je ležalo po raznim bolnicama koji su od COVID-a bili priključeni i na aparatima 300 i tako dalje i tako dalje. Sada imamo oko 3600-700, od toga stotinak je na aparatima, ostalo se polako oporavlja, otpušta se iz bolnice. Taj virus kao sa vakcinacijom polako gubi na intenzitetu, ali evo vidite, ali je prisutan. Taman mislimo da je kriva, kako kažu epidemiolozi, zaravljena. Vidite, pojavilo se Vranje juče, prekjuče. Niš je bio ono u prvom talasu. Sada opet kod nas 50 do 70, ne znamo kako da komentarišemo. Juče sam baš zvao i profesora Tijodorovića s kojim sam razgovarao baš tu temu da mi objasni šta je to. To je, kaže, te osilacije, te krivulje koje idu gore dole. I to je sve, taj vremenski uslovi nas baš ne služe. Jer ovih 3-4 dana sa ovako nenormalno visokom temperaturom, pa sad odjednom lošom temperaturom, vidjet ćete za jedno 5 dana da će veoma negativnu konotaciju što se tiče broja zaraženih. Jer mi sad imamo, na primjer, 170, 180, 150 prvih pregleda, kao nekad kad smo imali 1400, 1500 pregleda u COVID-u. Mi sad imamo samo 500, 600, 700 pregleda u COVID-u. A broj pozitivni je skoro isti. A broj pozitivni je tu i broj prvih pregleda je tu. Iz tog razloga moramo da budemo obazrivi, moramo da nosimo maske, da se smanje kafići. Ja opet molim druženja ta da se smanje koliko je moguće ili da se neka se sedi, ali da se poštuju te mere koje trebaju da se poštuju, da se jednostavno ljudi shvate da je ovo jedna od najopasnijih bolesti. Gde nema leka, mi ne znamo u datom trenutku, lek je vakcina. Dok ne prime vakcinu, nema leka. Dakle, stariji da budu odgovorni i da se vakcinišu, a mlađi dok ne stigne red za vakcinaciju, da poštuju mere. Tako je, našim starijim Nišlijama svaka čast. Pokazali su da su prave Nišlije, da su pravi šampioni. Svaka čast, hvala im još jednom, čuvaju i oni sebe, čuvaju i nas i ja sam... prilazim polako tim starijim godinama, ali iskreno vam kažem, svaka čast tim ljudima. Ja se samo, čak imam utisak da i ovi ljudi koji su između 40 i 60, da su to veoma zainteresovani ljudi da prime vakcinu. Dok ova populacija mlađa uvek je bila malo revolucionara, ja sam celo života bio sa mladim sportistima, znam da su uvek imali neka razmišljenja. Ja ih molim, virus je neprijatan, neće možda životno da ga ugrozi, ali ćemo staviti posljedice. Neće moći, mi smo malo pre pričali, da ćemo se dogovoriti da pričamo malo o COVID i sportisti, što je veoma interesantno i to je moj domen profesorski na fakultetu. Pa ću vam ja objasniti mnoge stvari koje sportista posle COVID-a, kad treba početi da trenira, kad koliko može da trenira, da li može uopšte da trenira, jer svi posle preležanog COVID-a, bilo stari, bilo mladi, osjećaju određene tegobe. I tu može greške velike da se naprave. Evo, ali da kažemo za kraj, situacija je bolja nego što je bila decembra. Mi stalno pričamo, jeste alarmantno i sada, ali... Situacija je dobra kad date 20% vakcine date na širom području, pa to je fenomenalan rezultat. Dalje dosta je bilo i naših Nišlija koje su preležali COVID i tu se stvorio određeni imunitet. Znači, mi smo već dostigli skoro jednu trećinu kolektivnog imuniteta. I to je odlična slika. Ja moram ovako da nastupim. Ja se stvarno izvinjavam našim sugrađanima. Evo, rekao sam starijim ljudima svaka čas skidam kapu. Mlađi ljudi koji rade od 40 do 60 pokazuju veliku interesovanje. Ali šta sve molim Nišlije? Prijavite se na e-portal. Da bismo dobili vakcine, moramo da budemo prijavljeni u Beograd. Nije to neka centralizacija, nego oni preko toga vide koliko ljudi će da prime vakcinu. Ne može oni da pošalju Nišu vakcinu ako nema prijavljenih.
Ako nema prijavljenih... Jer možda nekom treba da ima prijavljenih ljudi. Treba Vranje ili Pirot. A mi treba da se prijavimo. Zašto se ne prijave? Ja koliko puta kad prijave baku, deku, otac, majka, može i sinovi da se prijave, čerke i zajedno sa njima da dođu i da se obezbede, da mogu lepo, eto, da su se obezbedili vakcina, revakcina, mogli su komotno da idu na skijenje, da ne zaraze nekoga. Oni nisu ni svesni. Naprimjer, odu kod svoje tetke, bake, sestre, odu, a imaju COVID. Zaraze ih i može da se završi veoma tragično. Iz tog razloga, molim sve, prijavite se na e-portal, prijavite se telefonski, imate broj, besplatan je 0700-222-334, prijavite se, besplatno je prijavljivanje, dajte ime i prezime, upisat će vas, recite koju hoćete vakcinu, ja vam savjetujem da kažete, sve mi je jedno koju hoćete, preko 60 godina je Sputnik vakcina ne može trenutno, Pfizer može i Kineska može, ne znam da li će Sputnik moći, sad se nešto priča da će Alims da dozvoli i preko 60, ali vidjet ćemo dotle. Zato ima i mnogi koji su se opredelili za rusku vakcinu, opredelili su se za rusku vakcinu, a imaju 65 ili 70 godina. A ona nije ispitana na tom stanovništvu? Da li jeste ili nije, mi to ne znamo, ali mi nismo dozvolili da se ta vakcina aplikuje, da se ta vakcina aplikuje ljudima starijim od 60 godina. Svaka zemlja ima svoju udruženje koje kontroliše da li je ta vakcina ispravna da bi se dao građanima te zemlje. Iz tog razloga kod nas je, u Rusiji je dozvoljena. Daje se i ljudima u 70 i 80 godine, kod nas nije trenutno. Možda će biti dozvoljena, ne znam, vidjet ćemo. I zato se možda i ovom gospodinu desilo da je on možda napisao Sputnik vakcinu i da nije došao u tom planu, ali sigurno će biti pozvan i reći će mu se u pozivu da može da primi kinesku vakcinu ili Pfizer vakcinu, ako je stariji od 60 godine, ako nije koji se prijavio za Sputnik. Ja očekujem da ćemo veoma brzo dobiti i Sputnikovu vakcinu, dobit ćemo i ovu četvrtu vakcinu, oko 150.000 očekujem se posle 20. Znači imat ćemo u januaru i februaru 2 miliona vakcine, što znači da ćemo 1 milion stanovništva, to je jedna šestina, jedna sedmina našeg stanovništva i da kažemo koliko je preležalo, negde oko 500.000. To kad uznete, mi smo došli na nekih dobrih 20% i nešto, pa ćemo da nastavimo sa vakcinacijom, dalje idemo, da bismo možda, kako kaže naš ministar zdravstva, kaže možda ćemo i da letujemo tamo jula, avgusta na našim omiljenim destinacijama. Doktore, hvala vam puno na ovom razgovoru. Pratit ćemo vaš rad narednih dana, kao što to inače činimo na svakodnevnom nivou, i vidjet ćemo i obaveštavat ćemo naše građane kako se radi vakcina i revakcinacije i šta vi to imate od vakcina. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala još i.